košarkaška trenerska legenda, fantastični Svetislav Pešić, gost je novog izdanja emisije Intervju 20. Kad ja kažem Bosna, onda na što vi prvo pomislite? Ne, ja pomislim uvek na košarkaški klub Bosnu, tu nema šta. Naravno, na kraju, najljepši deo mog života sam proveo u Sarajevu. Ja ne padam u nesvest sa tim uspehom koje je Srbija napravila. Ja bih volio da uvek imam iz Sarajeva, iz Bosne nekog igrača. Đedović je fantastičan. Fantastičan. Vrlo sam sretan da je Đedović u našem klubu. On je jedan od naših najvažnijih igrača. On nije samo zbog televizije. Rekao ste mi da ste gledali emisiju Intervju 20 u kojoj je bio gost Vahid Halilhodžić. Da, pratio sam, gledao sam intervju sa koučem Halilhodžić. Iskreno kažem, nikada nisam ni pomislio da će on da bude trener. Voleo bih da češće budem u Sarajevu. Dobrodošli. Voleo bih češće da budem u Sarajevu, to mi je onako želja. Intervju 20. Obavezno pogledajte.